Samo pogledati, pa ti pogledati. Ajde. Evo, Denis. Morda danes, nazaj ga dvigam puško, vidiš, ko smo imali. Vzameš tale listek, pa vidiš, da grejo nizko in boš zavrtel nazaj, kar zajme 10 krogov. Več kot 10 krogov. Nalepno znotraj. Ja, številka, ja. No, znotraj bo pametno. Te popuste drugim gre kar že malo na županje, Radio Center in sejmi zdravega življenja že 10 let z vami. Afera in mistika. 180 ur znanstvenega truda. Za mene je to najbolj. Ja, se nekaj zavestno, ne vem, kaj da je delom nas pozadnje. Sad je. Buš, vse nekaj buš. O, ne, je, ne. Da. Nisem ga, ne? Nad zeleno delo to, da se reflektuje. To je signalni kabel, ne? Tako je, to je povezano na tarčo. Koji ste mislili? Ja. Taj? Da, taj ide od jedne do druge tarče, ne? I onda dole, znači ide do tarča i nazad do centralnih motora. Pa tam ne bo mogoče, še bolj gorko v klevcu pazi, da se gleda tarča, da je dva. Ne, pa tle ne naprimer, da je na volej, vse še želugnice. Da dajemo še en tapu, to je šparklat. Ali pa dve, ali pa iverko. Ja, samo 12, pa 13. Dože, daj zapri. Isti bili konvektori, ne?
Samo bi bili. Milan, le kabel bi šel samo na 4-5 zore. Tako da tako. Da samo partnemo, onda dobro je. Glave, kako se misli, je zdaj, Stavite samo polico ispod, tu po sredini ispod. Ja, da bila polica, boli kabel. Za zračno orožje ne bude ga probiti. Ja, pa vidiš. I tako stavite. Točno, ja. Znači i ovaj ti ide prema tigriva. Ne, zvodim ova, ništa ne znači, opet. Kušiš. Zovim. Jer ti ga za krizne minute. Sad je dobro, jesu stiro postavljati. Da. Znaš, Naš? Nekaj šrafa tega in ga malo predvidim max. Jebe, pa kako je prej šlo? Evo. Zdaj mora pa po tej steni in kaj še zdaj, prav? Ja. Aha, tu je. Recimo ti ovi. Želimo tu smetete, ima? Kaj misliš? Da, pokopat smetemo tu, ovaj. Ili još... Aha, da pokopac, da, mogu. Ne, još se da mi kabel. Aha, reci kako gre, veš? Hej!
Boha. Ne, miruj me. Ne vidim, kje je krat, veš. Čakaj. Bomo legli, pa tako. Čakaj, sem fati, razpadi treba priti. Ja, prim, ne? Ko čakaš? Ne bi ga okrog, imamo tu potegnili sem. Je pa zdaj za stiropor, ne za... Čak še tole, ne? A ja, tlele se to... Tam gor, ja? Tam za ti strop. Vidiš, mi je... Bilo jasno. Z vrha. Veliko težak sem. Se to bo tež. Ne, to dobro. Ajde. Evo, kontra. Čakaj, zdaj pazi, kaj naprej gor. Dobro. No, zdaj pa je zdržal tlele še malo. Jaz sem. Si sigurno v njej? Evo mašino. Zdaj pa pomeram povedal, da bo šel proti mene ali proti Janu. Mora priti, Zdaj. Zdaj boš ja, to mi treba skalibrirati. Te pustimo, ja. Te pustimo zdaj konj gor, veš. Ne, samo se postavimo. Gonzo ali pa. Ja, ga nisi, ovo, pardon. Ja, tule treba lepo. Najbolj boljše bil na steni. Ne, nima. Se ni, ali ni nič. Kje na steni? Ne, se ne bi pisal, da. Ne, ne, Pa bo kje polica, da lahko še stvari ne noter daš, tako da bi bilo najbolj, da bi kle postavili, tam pa tako cirkulira. Moramo da spet, ne. ne govoril si tri pošla. Jaz bi tam dal, sem že prej grunil tam. One parapete stes. Pa ta kabel noter, da je vplepat. Pa mi zdaj smo ne rabimo več. Dečki so tu za ovo video. Milan, midva bova sam Da pa odrejš tam drugi dole, pa tam na sredniki. A se kar je naredil? Ona naš redil. Imate sekundno lepelo. Kaj je? Nekaj roputa. Privoščite si nakupovanje z norimi popusti. Še prej pa obdržite svoje odslužena oblačila v sindikatu Zabojnik in odnesite lepe nagrade. Za vsak napolnjen zakonov popust namenjen Tip-top okna. Tip-top okna. Tip-top okna. Našel bo gor, tiš. Ja, ti že pravite, da to. Ja? Aha. Ja. Zarezati bo treba stiropor. Da mu mi tle še dela, veš? Srečko tle, pet, kartal se mi blešči. Ga sam porinu gor. Jaz sem malo, da baterije skače. Kaj, da bi šporo? Ja, si razumel, sam noter porinu, pa ti je držalo tam. Če vas ne bi šole, ne? to sme, idemo ovako. Ovako ćemo iti. Ne boš dobiti, ne boš dobiti. Zaradi tega pravi, da nas tako vratne kable. Pa dobro, pa možemo. Oho. Si dehal? Ne bo še na svoje, ne. Da bo pravno to enkrat, da bo gor. Ljudje rekel, da je luč, da se jim zapada. Kako pa to, da izresetiraš? Kaj, vse tam papirnate. Zdaj počakajte, zdaj dam jaz papirnate gor, da sem čel. Mislim, da ćemo završiti. Tako, ona je vsa stikla.
je noter spica. Jes, ovo je koži. Ide bolje. Pa merkite, da res gor držite, ker če ne držiš gor, ti ven pade lahko. Može probat? Ja. Lagano samo se pomakne, k sebi, gor pa k sebi. Evo, to je to. Nema nekakve bojazni da bi ona ispala dole. Spusti moraš gor držati. Ne, gor je moraš držati. Spusti gor vlečeš. Ja, ko je dol spuščaš. Ker če boš dol spustil, Kako ti ima zelo da sad ovo elektronika je svoje otvorena. Da. Da se ne sa ovo papir tog što leti. Nije ništa otvoreno, sve je štićeno. Ne, to je, mislim, strane se vidi se to. Vidite da je to zaliveno, sva elektronika Aha, sve zaliveno, da. zaliveno, ovo su senzori. Pa dobro da se to iz ove dvije to nešto To se spiše. samo se pušta sa zrakom, Ne, ništa drugo, ne sad Kje to nema kaj čez da je na te šraufe, da, kako te nosilnice. Njima jednostavno. Da. Svaka tarča ima sa prednje strane tu in tu ima senzore za detekciju svjetlosnu i tu su predajnici dole, ne? Kad se stavi prst unutra vidjet ćete da malo žmiga lampica. klasak, Ja? A sa zadnje strane, s obzirom da je to hibridna tarča, ona mjeri u području 6 cm, otprilike mjeri optički, a van toga područja mjeri sa zvukom. Znači, ovo su mikrofoni, ultrazvučni mikrofoni koji mjere zvučno, ne? Znači, kada je pogodak u pištaljskoj tarči u bijelo, onda je mjerio sa zvukom, jel? Preciznost je mrvicu manja, ali to je još uvijek iznad svih konkurentskih tarča, ne? Tako da je to izuzetno velika preciznost, vama nikad više od toga ne bude trebalo, ne? Znači, ona ima sve certifikate, znači prvi certifikat za preciznost od ASSF-a, tako da to nije ništa ovoga što bi vama trebalo nekakve limite stavljati. Svaka tarča ima svoj broj. Dakle, ako pogledate s desne strane, ovdje su vam prekidači s kojima se podesi broj. Ako slučajno zamijenite tarče, tu možete očitati koji je broj tarče. Znači imate puta 1, puta 10, puta 100. Dobro, stavit ćemo... Ili marker na nekakve oznakice Ja, gore, ne? imamo Mogu vam pokazati, znači ovako. Će se, ne vidiš, će se... Konektor, Samo ne bomo tega podjelali. Ne, če bi imel iz crkve, pa da ga moraš zamenjati sam. Ja, sve imam pokazati. A ti tu živeš se samo lagano se izvuče van Pa samo vam potegneš iz konektora i to. i sa zadnje strane su vam switcheri, znači prekidači na kojima treba podesiti. Znači ovo je sada puta 1 je na 0, puta 10 je na 1, znači to je 1-0, ne? 0-1-0, tarča 10. No? Kad se vraća, tu ima jedan mali kanalić, konektor, stisne se unutra. Tu i tako imamo Znači sistem koji se upotrebljava je takozvani sistem 7, znači to je nešto što se upotrebljava već jako dugo godina, samo je prilagođen na touchscreen i na novi tip centralnih enota. Do menija dolazimo sa pritiskom na to strelicu za gor i pokazuje nam, znači, Targets, Programs, Control System, Login. Targets su tarče predviđene tarče za trening. Znači, ta neće zbrajati rezultate, nego će samo ocjenjivati svaku za sebe. Izaberete ASSF, Running Target, Other ili Italy, tako da evo, to imamo. Znači, ASSF najčešće puška kao pištola. On će pokrenuti i stavit će status ready. Kad je status ready, on je spreman za sve. Ako je stop, znači da će vam pisati, ako neko opali, bit će vam illegal shot. Pisat će vam da je neočekivan, pisat će illegal shot. Jel? Ako je jedan drugom? Da, ne, ako je recimo jedna tarča u stopu, recimo ako stavimo da je, sada bi bilo, kad bi se sad opalio metak, onda bi pisalo illegal shot. To znači recimo da gađate tekmu, Je to obarni mačka da rabo pa od neko bleska. opali 61, onda će Dobro. pisati illegal shot, jer će biti stop, ne? Znači on će u tom slučaju zaključiti tekmu i svaki sljedeći će biti ilegalni, znači nešto što nije očekivano, ja? Drugo, programs, znači to su podešene vama samo za sada na 10 metara, iako možete i 50, 25, centralne note su za sve iste. Ali da vam ne piše previše toga, onda je ograničeno na ovo. Recimo ASSF, A-Rifle 40, ne? Šta se čuš? Znači,
tu vam je dole kao napisano što imate. Imate probu, neograničeno, naravno, kao po pravilniku, dok prvi šust ne opalite u tarču, dotle vam je proba, ne? Vi možete prebaciti u meč, A možete Samo sve tačke, da. Aha, sam tega se pritisne. Doći ću to. Aha, ili dole, ne? Ja. Ili ovdje može, da. Da, može i tu dole. a je pa u meč, jel? Ali ako vi ne opalite prvi metak u meč, još uvijek se vi možete vratiti nazad po pravilniku, možete se vratiti nazad u probu, jel? S obzirom da je touch screen, bilo gdje na touchu vam je zoom, 3 nivoa zooma, povećanje, i to je meč pa proba. Dobro. Ta centralna nota podržava sve naše Sve tarče. dela, Znači samo- možemo, mi stavimo 10, 25, 50, 100, 300, 900, pa neke druge specijalne, ne? Running target i tako dalje. Znači sve se može sa istom notom. Samo se izabere, znači, Šta se... budem vam rekao. Aha, Znači, password. da, ako otiđemo na System Setup Wizard, Če občina ne plača, bomo zamenjali password. Ajmo, ker še niso plačali. Nekje. Najprej naredimo, pa se veš, da naj vnaprej. 8 dni. Dobro, zakompliciral se. Imamo špano. Ta pamet dela na vseh tarčah in te tarče lahko praviš na enem kraju, ampak jih ne boš. To je to. Ja, to boš ti ta prvi. Ja, ena občina, vaša recimo, To še si ni hotel, plačala. ne? marsikaj. To si hotel, to je to. znači za sada smo mi izabrali English, To je šištevanje, ne, tamo šta decimalke imaš. broj tarče, ovo je 10, ostaje tako je. I sada ovdje je kategorije koje će vam pokazivati tarče. Znači mi smo stavili ISSF i ADER, ali vidite tu ima CISM, švicarske, skandinavske, pentatlon, running target, biatlon, ima svega i svačega tu unutra. Znači nešto znam. ADER zato što vam je ona R8 je pod ADER, ne? Možete vi izabrati toga koliko hoćete, možete i sve izabrati. Biatlon, le isto. Ali mislim da će vam, Bomo biatlon tak. bit će vam previše izbora, tako da... Ne, ne. enostavno. Nazaj ven. Okay. Ne, pa dobro je da znamo. Da. I distanca, znači sad mi izaberemo 10 metara Tako. kako koriste na 10, ali isto tu tarču možete staviti na 25 isto, ili neke treće discipline, znači sve možete izabrati. Ali možete si i smanjiti da nemate previše liniju, ne? Da se ne za... Znači s tom tarčom vi isto možete gađati na 50 metara pušku. Ta tarča je dovoljno velika da pušku pokrije, znači malokalibarsku tarču za pušku možete koristiti za nju. Samo vam treba zaštita jer ova nije predviđena za mali kalibar. Zaštita i kablovi. Tako. Takrat si pa nekateri izberejo tarčo 25 metrov, pa streljajo na 10 metrov. Da, Same desetke. to je to, si imam takav, jer pa znaju. Si ima 300 metrsku tarču na 50 metara. Maske so za R4 pa za R8 enake. Razlika je pola milimetra, ali ja mislim Vem, da je to, ja sam uradno. jedan put to Tu radio mislim i na to nije papirju. niko tio, pa onda bez veze. Znači ta je za pušku je za pol milimetra je Je 30 manja pa nego pol. što je ova za R8, tako da mislim da je bez veze da se uopće- Zanemarljiva razlika. To je serijska. Ne, pa standard. To standard. Je i serijska je to. Serijska. Dobro. Znači to su osnovne stvari koje vi trebate znati. Izbor tarča, pa program, znači hoćete pucati trening ili neku tekmovanje. Pod kontrol imate zoom, znači to je isto kao da i ovo radite, jel? Print screen će vam izbaciti samo sliko. Repeat znači da će vam zadnji tekmu ili zadnje što ste izabrali ponoviti, jel? Ako slučajno držite ekran 10 sekundi, onda krene u kalibraciju ekrana. Znači ako vam bude pokazivalo, ako stavite prst pa vam ne pokazuje dobro, ne? Znači vidjet ćete sad ovdje, ako vi stavite, onda ako malo pogledate vidjet ćete točkicu, ne? Ta točkica je centar prsta vaše kako je iskalibrirano, ne? Ako nije dobro iskalibrirano, onda možete ponovo napraviti kalibraciju, samo... Tako, u sredino. Pa. Aha, vse štiri senzorje. Sad kad ga, sad vidite, točno ispod prsta. Ako vam se slučajno desi, znači neko može primiti pa nositi ekran i onda uđe u kalibraciju. Da znači da je to normalno, da to nije greška, da to
se može desiti. Snimaš? Kako se s čim se ekrane lahko briše? Z mikrokartom. Znači, meni otvoriti i zatvoriti, to će vam trebati uvijek, da si povećate sliku da nije bez veze da nemate dole meni. Kada otvorite meni, sa ovom strelicom se vraćate nazad, znači vi išli po meniju. Kad uđete onda vam piše targets pa 10 metara, pa ISSF, znači piše vam ovdje gdje ste u meniju, trenutno gdje se nalazite trenutno u meniju. Super. Isto tako se možete vraćati. Home je znači vraćanje na početni ekran, ova zvijezdica je zadnje izabrane, znači zadnje komande koje ste koristili. Ako vi koristite samo 10 metara pištolju 60 metaka i 10 metara pušku 60 metaka, tu će vam onda staviti za čas, znači air rifle 60, air rifle 40 ili nešto, znači sa tim ćete doći, to je skraćenica do onih najčešće korištenih komandi. Ne? Tako da, ovo, to je samo za podešavanje slike na monitoru, niš posebno, znači to je za mini monitora, znači kak imate na svakom televizoru, to nema veze sa Kontrast, da, nisam ne. Ker remoto se pali tek na rad. Če misliš poslušati, pred tle smo začeli. To bolje važno to za sodnike kot za strelce. Pa ne, ovo nije za sodnike uopće, ovo je za nekoga ko će raditi, to neće raditi operater neki, ne, to sodniki ne budu delali, vjerojatno. Tle imamo vse eno. Operater, sodnik, strelc, serviser, hišnik. No dobro, onda taj. Znači, taj software bi se trebao sam pokrenuti, a ako se ne pokrene zove se Ten-Line Command Desk. I služi za ispis rezultata sa tarče. Fantje, držite se, dio. I za prikaz. Da. To ćemo nešto riješiti. Neka pitanja oko toga. Znači šta je problem? Problem je u tome što taj program ne može raditi istovremeno sa rankingom, ne? I onda imamo problem, ne? Znači ili jedno ili drugo. Ili ćemo imati još jedno računalo sa rankingom Lone Organizer. Za koliko časa se splaća to provjeriti? Ako vam sve radi, nemojte dirati. Nema potrebe. Ako ima nekakvih problema, čućemo se pa ćemo reći napravite update i gotovo. Drugi software je Seus Data. To je software koji služi za komunikaciju između kompjutera i tarča. Znači on je taj koji šalje i prima podataka i tako dalje, ali sve podatke dobiva od Seus Data i šalje startne liste prema Seus Data. Znači Seus Data je interfejs između tarče i Seus Ranka. Prvi početni ekrančić na Seus Data je pitanje što želite raditi. Ako želite obrisati sve što vam je u memoriji centralnih nota, onda ćete staviti prvu točku. Znači, on će pobrisati sve što ima, znači svaka centralna nota ima u sebi memoriju koja pamti pogodke u slučaju da nestane struje, vratit će se nazad gdje je stalo i nastavit će se od te točke nadalje. Ne? Ako želite to sve obrisati, ne morate, ali možete, onda ćete koristiti recimo prvu točku, to je clear log će napraviti prije nego otvoriti. Ovaj drugi se vrlo rijetko radi, znači možemo raditi u slučaju da nekakva havarija se desi sa kompjuterom, možemo povući sa tarče sve podatke nazad u Seus Data. Najčešće ćete koristiti treće, znači otvorit ćete ga i povući će tamo od onuda gdje je zadnje stao. Znači ste sada radili nešto na programu, otišli ste van na ručak, vratili se nazad, otvorili ste ponovo to, on će sada popuniti ono od kud je stao do kud je neko završio tamo sa terenom, sa tekom i tako dalje. Ja. Pa ću ja tako sada recimo ovdje, s obzirom da smo bili prije prazne, sad će on povući sve te pogodke što su do sada pucani, jel? Evo ga. Znači, sada on pucat će sve što je opaljeno. Evo. On je sada došao do točke tamo što ima, to ima i to sada. Ne? Znači, tu vidimo da je prva meta je u meču, druga meta je u probi, treća je u stopu. Možeš da baciš veliki ekran, isto sliku, da se vidi više. E sad, tu možemo raditi tekmu bez Seus Ranka. Ako mi želimo, možemo recimo sad tu nam je meta broj 12 ili 11, ćemo napisati 11.
jedan problem. Znači, što sam sad grešku napravio u tome da kad ja upišem startni broj, on će iz svoje baze pokušati povući broj, ne znam, 100, a njemu je prazan, na mjestu 100 nema nikoga. Znači, njemu je baza prazna i sad je on tu obrisao nama naše ime, jel? Sad se vrati nas. Znači, krenemo od startne številke. Recimo ovako. Zašto je bitna startna številka? Startna številka ili start number je ključ po kojem se izmjenjuju podaci. Znači, sve što SIUS data primi, prosljeđuje prema SIUS ranku sa startnim brojem. Ukoliko imate dvije tekme u kojima strelac ima iste brojeve, morate paziti, jer ako otvorite krivu tekmu, on će po tom startnom broju povući u krivu tekmu. Znači, ako imate da jedan strelac puca recimo 20 metaka pištolj i 40 metaka pištolj, ako otvorite krivu tekmu, onda će povući po tom startnom broju podatke u tu bazu. Jel? Znači, uvijek je ključ prenosa podataka je startni broj. Mi sad tu možemo nećemo svugdje, znači recimo nema pojma. Ovdje možemo klub, možemo staviti nekakve skraćenice za klub ili za državu ili kako god. I dalje nam preostaje sljedeće. Znači, izaberemo disciplinu koja će se pucati. Ovo nije dobro iz razloga što nismo prebacili. Range type je na 300 metara, a mi ćemo sada Air Pressure Weapon koristiti. Znači, sada će nam ponuditi discipline koje se gađaju na 10 metara. Recimo, pucat će se pištolj 60 metaka, kvalifikacije ili finale, već ćemo kvalifikacije. I sad, mi možemo samo tu jednu tarču poslati tamo. Pitat će nas da li to želimo, mi ćemo reći da. Ako neko otiđe tamo sada, vidjet će da toj tarči broj 11, to piše Janez M i startna številka 110, jel je? Je. Znači, na taj način mi možemo ovako raditi. Ili možemo označiti mete koje želimo poslati, pa sa centralnom komandom pošaljemo tamo. Znači, sada će poslati startne brojeve, poslat će Air Pistol 60, znači poslat će ime, poslat će startni broj, nacionalnost i exercise, znači ovo što smo izabrali tu. Cap. Tiše su stop, pa upravo. To je to. Mogu reći sada selektiraj pušku, ok, selektirano je, tu je 60 puška i kad pošaljemo tamo ćemo imati onda puškarske tarče. Znači, ovo je generalni nekakav pregled, ali može se vidjeti tek kad se počne, kad neko počne pucati, onda se tek može vidjeti, jel? Ali za sada možete vidjeti samo tamo, znači nemate druge opcije da vidite da li se dobro podesi. Recimo, hoćemo otići na mete i hoćemo startati pa onda evo recimo, znači to će biti jedna naša meta, ono recimo prva meta, pa ćemo reći Air 8 Slovenian target. Ovdje ćemo staviti ovaj prompt tako da ako hoćemo to poslati da nas pita.